dobroveče. Emisija Darovi ima uvek za cilj ili zadatak da se trudi da što više toga, tih različitih tema i na neki način svega onoga što ne možete u svakodnevnom trenutku na našem medijskom nebu da saznate i vidite. I tu je lepota i zadovoljstvo time se baviti, zato što ovoga puta odlazimo u Zemun, idemo u Zemunsku gimnaziju i želim da budem što kratka i jednostavnija, da štedim vreme i sa nama je jedan od profesora srpskog jezika, dr. Vukosava Živković. Dobroveče. Dobroveče. Hvala za naše kratko druženje večeras, međutim, sem vas, jer znam vrlo dobro da profesor uvijek vole da govore o svojim đacima, imat ćemo priliku da čujemo i njih. Dakle, priča koliko god bude mogla da se na neki način kompletno ispriča, potrudit ćemo se. Međutim, jako je teško jer ima puno posla. Radi se o gimnaziji koje ste vi prvo završili. Znači, kažete da skoro 40 godina ste vezani za taj prostor. A zašto za 40 godina? Zato što ste vi odmah kasnije počeli da predajete. I sad mi govorimo upravo o uspešnom radu sa mladim ljudima. Da krenemo, gospođo Živković, upravo od tih nekih mlađih dana, kako bismo rekli, kako izgleda susreti ste sa dobrim pedagogom, sigurno i vama neko usadio ljubav prema knjizi da biste vi kasnije to preneli drugima? Jako sam kratko bila van Zemunske gimnazije. Dakle, prvo đak i onda je bilo 4 godine studija i onda sam imala i veliku sreću i veliku povlasticu da se kao mlad čovek, tek završeni, student, vratim s ove strane katedre. Naravno da je neko morao da usadi meni ljubav. Ja sam bila član literarne sekcije, pa ja mislim od kad znam za sebe, ja sam još kod učiteljice krenula da pišem, onda dalje kroz osnovnu školu, kroz gimnaziju. I inače, o tome bi mogla da se napravi čitava jedna emisija. Mi imamo dugu tradiciju takvih stvari. Zemunska gimnazija je početkom 20. veka imala nešto što se zvala đačka družina. I kad pogledate film Društvo mrtvih pesnika, znači da ostavim po strani onaj melodramatičan deo i tako dalje, ali to su ta udruženja đaka koje oni formiraju, imaju svoj statut, svoj pečat, svoju članarinu, svoj program i tako dalje. Ja sam takođe kao đak objavljivala pesme po časopisima, dovođeni su nam tada veliki pisci, pa onda vam onda neki podstrek. Sve su to dakle neko seme koje je posejano i koje je posle potpuno prirodno preneto. A sigurno je postala i biblioteka u kući? Kako da ne? Ja mislim da je vam i taj jedan detalj. Kako da ne? To je kućna biblioteka i sad bilo to simpatično ili ne, znate, to više ne znam kuda knjige, znate, normalne žene drže knjige u ormarima stvari. Moji ormari su vrlo često i prepuni nekih od knjiga koje ne mogu da stanu, jel? Ali prosto ja to volim. Jasno, to se i osjeća, to će se i osjetiti večeras. Htela sam samo onaj, da malo gledalcima približim i jednog od uspešnih profesora koji predaje drugima, ali i vi ste bili učenik i vi ste osjetili tu draž odrastanja uz knjigu. Da li se sećate koja je knjiga bila tada u tim nekim 15-16 godina značajna za vas? Vi pripadate ipak jednoj generaciji koja je izašla, ali tako to bilo usmereno ili... menjale su se oblici obrazovanja, gimnazija zadržana. Jeste. To je naravno jako široka tema i o toj problematici usmerenog obrazovanja može se mnogo govoriti. Moram da kažem kada se osvrnem da je meni to jako prijalo. Jer prosto blago usmerenje je bilo. Ja sam istina bila od onih đaka koji su znali šta hoće. Znači ja sam samo imala dilemu jako dugo da li ću studirati istoriju ili književnost. Ali to se potpuno onako preseklo negde u 3. razredu gimnazije. I naravno da proučavanje mnogo predmeta koji se tiču književnosti. Ja sam imala privilegiju da slušam u gimnaziji 3 ili 4 predmeta koji se tiču samo književnosti na svom smeru, primjera radi. Sad kad me pitate o knjigama, ja sam stvarno jako rano počela da čitam. I onda sam imala jednu naviku, kad uzmem jednog pisa, ja onda pročitam sabrana dela. Znači sabrana dela Perlbak.
pa sabrana dela Ive Andrića, pa sabrana dela... Znači, želeli ste da vidite da. Šta je sve tu? Da, i pazite, da, to je bilo potpuno spontano, ja sam to jako rano radila. Znači, niko nije rekao to bi bilo potrebno. Upravo to. Mm-hmm. Znači, niko me nije, ne daj Bože, terao. Da, razumim. Niko me čak nije ni nešto posebno usmeravao. Prosto me je to zanimalo, vuklo me je i onda sve dalje onako po svojoj prirodi. Da li pamtite nekog vašeg pedagoga koji je vama na neki način bio zanimljiv da vam probudi tu želju prema, u gimnaziji, mislim? No kako da ne. Prvo, ja sam imala predivnu razrednu, Julku Crnjanski, koja je bila onako jedan strog, odsečan pedagog, ali bezgranično pravedan i mnogo smo je voleli. A uvek to volim da kažem, moj najdraži profesor svih vremena, da se ne uvredi drugi koji su mi takođe dragi i koleginica kasnije, profesorka istorije Zlata Kajman. Trudila sam se sve ono dobro njeno, a to je kreativnost, postupnost, neke stvari kako se zna da se za najviše ocene traži promišljanje, znači dodatan jedan rad, gledam da to maksimalno koristi. Znači, vi ste prepoznali te njihove vrednosti i danas ih u stvari sprovodite. Da, to je jako lepo. Sada dolazimo u onaj direktno svež trenutak pred nama, kada smo birali teme za večerašnji razgovor. Tu su diplome, tu su uspisi učenika, izvinjavam se. Dakle, vi ste oformili, jel tako, literarnu sekciju koja je sada iznedrila puno dece. Kako to izgleda? Naravno da jeste logično da će profesor srpskog jezika imati literarnu sekciju. Po čemu je ona drugačija? Kako radite sa njima? Da, ja stvarno ne mogu da odolim da ne kažem da je jedna od prepoznatljivosti ustanovu u kojoj radim, Zemunske gimnazije, zaista jedan jako bogat van nastavni moment. Znači, mi imamo brojne sekcije, imamo velike uspehe sa sekcijama, literarna je jedna od njih. Oformila sam je nekako čim sam počela da radim 95. godine i ne mogu da kažem, već ti prvi radovi koje su đaci sa mnom oblikovali su počeli da dobiju neke međunarodne nagrade. Znači, sada ti ljudi, to su već i haha i odrasli, imaju svoju decu, još će malo i njihova deca početi da stasavaju, da im budem profesor. Ali zaista je to jedna velika stvar. Vi odmah dobijate i na taj način satisfakciju. Iako svakako nije samo nagrada ta koja treba da bude motiv, jeste velik, nego uopšte je mogućnost da se i na taj način izrazite, mogućnost da pokažete da nešto možete, mogućnost da imate talenat i da taj talenat neko prepozna i pomogne vam da ga razvijete. Da li literalna sekcija sama po sebi u stvari objedinjuje najtalent, ona je najzainteresovaniji, jel tako? I vi onda tu obraćate pažnju, upravo možete da prepoznate, ajde uzimo nekog od darovitih. Kako da ne? Ovako, naravno, do literarnoj sekciji nisu samo đaci kojima ja predajem. Tako da ja tu imam jako jednu veliku i nesebičnu pomoć kolega da preporuči, da kaže, jel? Ali jeste jedan veći broj ipak onih koje ja na najlakši mogući način mogu prepoznati, a to se dešava na samom času. I to će se desiti da li vezano za pismeni zadatak, da li da usmeno nešto, dakle, se izrazi, pa onda ja da vidim kada bi to napisao, ajde probaj, pa se onda vidi da i tu može. A naravno da ima i one dece koje onako priđu pa kažu, jel? Profesorka, evo ja nešto pišem, mogu da vam pokažem. Ja, to jako. Čak i jedan od najvećih komplimenata koje sam čula, a to je da sada neki od đaka upisuju ciljeno Zemunsku gimnaziju, a pišu lepo, jer znaju da tamo imaju tu sekciju s kojom mogu taj talenat da bruse dalje. Sedim na kamenom podzidu, sunce je već iza prokletija. Niz rugovsku klisuru polako, skoro neprimetno duva noćnik. Miriše na borovinu. Levom stranom tela osjećam blagu jezu, kao da i samo telo reaguje na neponovljivost trenutka. Nisam sama. Preko puta mene je zid koji opasuje Pećku patrijaršiju. Vire njene kupole i krstovi. Zvone zvona sa zvonika. Zvuk kristalno jasan i lep. Neobičan. Koga nije čuo, ništa nije čuo. Nisam ni ja, nego kroz reči moga oca koji je u toj melodiji uživao. Ničega se ne sećam. Ali prepoznajem. Prosto znam. Poput krsta kojim se krstimo, jezika kojim govorimo, pisma kojim pišemo, puta kojim idemo.
Ima tome već 8 vekova i taj put i taj jezik i to pismo i taj krst nisu izvan nas, nego u nama i ne možemo ih izgubiti osim ako ne izgubimo sebe. Iza prokletija sunce, iza mene Pećka Bistrica. Prozirnu vodu nosi ka belom drimu, a mene nose sećanja. Zamišljam, u prostranom dvorištu Pećke Patrijaršije, stari dud. Dosadan svom mestu i ulozi, zreo je i ove godine. Možda samo radi ploda, a možda i kao primer večnosti. Naš princ i prosvetitelj nije posejao samo jedno zrno. Zalagao se za duhovne vidike i otvorene granice uma. Upalio je svetlo viševekovnoj tami srpskog naroda. Sazreo i sunce, i dud, i narod. Ponovo opadaju dudinje. Taj miris sigurno niste osetili. Ukus, neuporediv, jedan jedini. Nisam ni ja, ali ga se sećam, prepoznajem. Miris koji je pre mene postojao, ali se sa mnom i rodio. Podseća na detinjstvo. Pored duda je klupa, pored klupe kamenija sa vodom iz Pećke Bistrice. Žubori. Gledam u Patrijaršiju, ali pogled mi skreće na najveći hram koji je Sveti Sava podigao. Ozidan od živog kamena, ograničen samo nebom, jedina živa ikona njegov narod. Prolaze kaluđerice. Starice. Poslužuju od vajkada. Služe nama i dudu Svetoga Save. Onda kada se odrekao obmane ugađanja telu, prevare bogatstva i kratkotrene slave ovoga sveta i zemaljskog života, Sava je posadio dud. Niko se toga uistinu ne seća, ali i pre nego što smo to čuli i naučili, oduvek smo to znali i poštovali stolećima. Nema više sunca iza prokletija. Nikada nisam dodirnula dud, nikada videla kaluđerice, zrelo sunce uz pratnju zvona, bar ne u ovom životu. Zatvorenih očiju videla sam ih, dodirnula i proživela hiljade, realnost me nije zarobila u ovaj jedan. Meni dud miriše na detinjstvo. Tata uživa u zvonima kada sklopi oči. Sveti Sava ponosan je što ostavlja dud u amanet. Svi su se putevi razišli, a onda i pre nego što smo njima otišli, sastali u meni. Polako, skoro neprimetno duva noćnik. Donosi svež vazduh. Nikada ga nisam osetila. Kažu, miriše na borovinu. Meni je uvek mirisalo na opale dudinje. Kako se u stvari biraju načini da se promoviše taj rad? Pazite, tehnologija nosi sa sobom neke negativne stvari, ali tehnologija nama sa mnogim momentima olakšava život. Kako da je? Dakle, sada će jednim klikom, jel tako, biti poslat konkurs na hiljade i hiljade adresa. Ali džaba neko šalje sve to ukoliko sa ove strane nema ko da prihvati taj konkurs. Tako da je tu taj ljudski moment neizostavan i najdragoceniji. Drugo, ima mnogo kolega koji rade kao ja, ali suštinski, ja sad neću preterati. Nas ima jedno desetak na nivou Srbije koje stalno se susrećemo. Dakle, kada deca dobijaju nagrade. I što je najinteresantnije, ja od tih svojih kolega i koleginica, osim lepe saradnje, i dalje najviše učim. O tome šta uraditi, kako unaprediti, kako prepoznati. Ja sad vezano za konkurse, jako mi je drago, kao i sve u našoj zemlji, kada nešto zaživi. Ima mnogo konkursa koji su uspeli sada da prežive, pa 20 i nešto godina postoje. Naravno, vi dođete i na glas da radite, da su vam deca vredna. Pa dakle, ti konkursi sada već stvarno stižu na Zemunsku gimnaziju. Mislim, dođu do mene, čak umeju da pozovu i telefonom. Dakle, pitaju da li ste zainteresovani. Upravo to, upravo to. Dobro, to je sad jedan taj aspekt između vas kao profesionalnog dela. Yes. Kako ministarstvo prosvete ili to, kako je sad država vezana za jednu, jel tako, ipak instituciju prosvetnu kao što je gimnazija. Da li se država bavi takođe promovisanjem te dece ili da li ima nekih državnih konkursa, kako bismo rekli? Postoji svake godine na sajtu Zavoda za unapređenje obrazovanja i vaspitanja konkursi, pa između njih ima i literarni konkursa koji deci donose određene bodove. Nekada prilikom upisa na fakultet, nekada prilikom bodovanja kada treba da budu Vukovci. I ministarstvo to sa te strane podržava. Ja kada sad već stvarno mogu da biram, jer i ne treba da radite sve i svašta. Znači ja sad biram konkurse gde će moji đaci biti. Znači stvarno ih negujem u tom smislu. Idem ka tome da oni u nekom svom budućem CV-u, kako se to kaže, zaista umeju da upišu. Tu sam
pobedio, osvojio prvo, drugo, treće mesto i da taj konkurs ima težinu. Danas. Naravno da je sada ovo pragmatično, da je on na tom spisku, upravo zbog tih stvari. To je isto ali, jedno vi ste spomenuli, na primjer, vi ste, na primjer, spomenuli Pekićev konkurs. Da. To je predivan konkurs koji nije na tom spisku. A ja ću ga uvek raditi. Evo zašto. Prvo zato što se on odnosi na beogradske gimnazijalce. I kažem deci, ajde da pokažete tu gde vi jeste i teritorijalno i obrazovno. Da li to što pišete u formi pesme, priče ili eseja i dalje neki drugi, a uvek su to vrlo, vrlo impozantne ovako ličnosti u žiriju, vrednuju tako i tako. Danas imamo osjećaj da svi pišu, da ima jako mnogo knjiga i oni sve mogu, jel tako, da im dođe do ruke. Međutim, vi kažete neko može dobro da govori, ali to sad treba da se sažme, da se piše. Kako se radi sa njima, koliko je moguće ovako par minuta? Šta je za vas najvažnije kad vidite da je neko željan da taj papir nekako ispuni svojim mislima, a da opet nekako ga vodite kroz to? Ja sam imala prilike da na mnogim i međunarodnim simpozijima govorim o iskustvima, ovome što me vi sada pitate. Da, to je to. I to je uvek zanimljivo. Nema šta, ese je vrhunska forma. I vi kad učite strani jezik, dakle da biste onu vrhunsku formu poštovali, morate da budete kadri da napišete esej. Da, da. Ne postoji apotekarski recept za to. Ali postoje neki koraci. Ja sam, na primjer, pre nekoliko godina na Filozofskom fakultetu u Nikšiću na jednom zaista međunarodnom skupu pričala detaljno, postoji i tekst o tome. Dakle, kako? Ne samo neko ko je darovit, pa će sada osvojiti neku nagradu, republičku, međunarodnu, već nije ni važno koju, nego neko ko treba za dvojku da nauči. Da to napiše. Postoje, dakle, koraci. Jedna od najosnovnijih stvari, vezano, to je deo zanata, uči se od majstora. Uči se od majstora. I ono, recimo, što je nama u programu za četvrti razred, a to je odlomak iz teksta Isidore Sekulić, jel da, o kulturi. Dakle, to vam nudi jedan deduktivni model kako se piše esej. Pa ja već na samom času postavljam neke stvari koje se mogu oponašati. Vezano za Andrićev esej Razgovor s Gojom. To je drugi tip eseistike. Pa onda biramo ono što... Pričam sada o programu, jer to je korak za svakoga. I onda ćete vi lako, recimo Kamije, mito Sizifu, opet nudi neki treći model koji postoji i onda vi lako, kada dođu ti dodatni časovi, jel, i zadajete za čitanje, tu mora da dođe do potpunog izražaja ono što se zove sada popularno individualizacija. Znači, svako je različit. Da, to sam htjela da vas pitam, ako vi kažete da postoji matrica na neki način. Da, da, da. Kako sad izgleda ta sloboda u pisanju, ako vi prepoznate da neko oslanja se na tu matricu, ali sigurno i on će možda jednog dana stvoriti neku matricu. Jeste. Pa prosto mu se morate individualno posvetiti. Vi tu preko tekstova. Tako je, preko tekstova. I ja kažem, znači, stalno je ono, čovjek je stil. Znači, no? I onda upravo ako piše na takav način, mislim sad su tu sve podele izlišne, ali primjera radi, ako je neko potpuno skoncentrisan tako da sve lirizuje, onda to treba forsirati, to treba usmeravati, a ne ga sada bacati u nešto da on recimo realistično sad neke slike stvara. Znači, potpuno... Može kao vežba, jer i vežbamo. Imamo dakle različite vrste vežbanja, nek prođu. Prolazim ja i kroz ovo što je vaša profesija. Jasno. Dakle, da oni napišu novinarsku vest, da nešto vidimo šta je sažeti, upravo to. I to su te različite vežbe koje oni prolaze. E sad opet kažem, ova tehnologija nama olakšava, jer više nije kao na početku. Da moramo da držimo čas dodatne nastave, koji je literarna sekcija. Da, da. Sada vi to možete lako kroz prepisku. Da. Čak i kada nastaju ovi tekstovi koji idu na konkurse ili neki tekstovi koji su jako važni, dakle ta prepiska, pogledaj ovo, doradi ovo, ali i tu ste opet ono što jedino može da bude dobar profesor. Znači, ne nikako da pecate ribu umesto, nego da ga naučite da upeca. Ne ostavlja me nikad samo kada neko svira. Muzika je spokoj i buđenje. Ona ima moć da oživi i da ubije. Ona budi zelenog viteza iz njegovog cvetnog carstva. Zvuk žice, kao na starinskoj harfi, treperi njegovim nemim dahom i šalje dalje ledene poljupce u beskrim. On postaje kroz desankinu liru ideja savršenog i neprolaznog,
večno lebdeći nad ljudskim sudbinom i kao vitez, zeleni vitez čuva tragove kojima čovek hodi. Sa njime pesnikinja diše, sviće i spi. Vodi nas sa sobom putevima gde vreme ne teče. U njenoj čudesnoj zemlji budimo se okupani prolećem uvidevši da je ono svuda oko nas. I opet iznova. Tražimo svog zelenog viteza i njegovo carstvo kroz tonove što ih je Desanka ispevala svima. Prostrano lirsko biće Desanke Maksimović treperi u svemu čega se njeno viđenje i njena misao dotaknu. Ono svemu traže ljubav kao vrhunac sreće za koji sama kaže sreća ono što ljudi srećom zovu. Profesor nije zanimanje. To vam je životno opredeljenje. Vi niste došli da odradite posao, ono što je učionica, iako je to najlepši prostor na svetu, nego vi ste profesor kada izađete napolje i u prevozu i kada sretnete učenika potpuno u privatnom nekom ambijentu, mislim, to je prosto... Vi ste im primer. Tako, da, upravo primer, u svakom da, trenutku. Jasno, da. E sad, ja nisam iz porodice i to je jako lepo koja je profesorska. Ne. Tu su bili ljudi jasno, potpuno drugih zanimanja, da. Tako da ja kažem gradim. Ovo je to što je isto tradim. Poseban izazov. Da. A ovo što ste vi malo pre spomenuli, to se jeste u mojoj kući citiralo često i meni se to usadilo, da postoje tri stvari koje ne mogu da se nauče. To je upravo to. Da se bude profesor, da se bude lekar i da se bude sveštenik. Da. To čovjek mora da ima u sebi. Jasno. Pitate me za autoritet. Jesmo, nažalost, u vremenu kada je autoritet u svim pričama, ne samo kada je reč o pedagogiji, urušen. I jako se radi na tome da se urušava. Ali ja uvek kažem, to je ono spoljašnje od autoriteta. Vi morate u tom trenutku, i to je jedini izlaz, da radite na unutrašnjem autoritetu. Na sebi, znači. Ja s tim nikada nisam imala problem. Znači ja uđem... Zaista se pojavi, dobro sad se već, mislim, znaju oni ko im predaje ili ko radi i tako dalje. I oni vas prosto slušaju. A svaki đak od onog trenutno nemirnog ili onog koji je slabiji pa do onog najboljeg i tako dalje je pedagoški izazov. Uh-huh. Znači tako vi to da, ne smatrate kao smetnu, nego kao... Upravo tako, to je pedagoški izazov. Pa, a šta je i lepše nego zapravo da neko ko ne voli da čita... ili neće mnogo da sluša, ili ga nešto nije zanimalo, krene tom stazom. Dotakli smo se isto u našim pripremama da vi smatrate da stvarno one neprilične, jel tako, dodatke. U smislu, mislila sam o kolektire. Pričali smo da, da bi ipak trebalo zadržati neke naslove koji su bitni i da ne treba tako olako ulaziti u čišćenje, dakle, svih tih velikih imena. Kao da je nekome... Da. Došlo iznenada, ili tako? Da. Para uši. Znate, vi kad kažete Šekspir, pa to je prevaziđeno. Da. Dostojevski, pa to je prevaziđeno. Goethe, Andrić, da. Mislim, pazite, da, to kad da. Se izgovori, da, to da. Potpuno suludo. Jel? To nikada neće biti prevaziđeno. Šta mislite, odakle je želja ljudi kad kažu da je to prevaziđeno? Mi sad želimo da damo nešto drugo. Da to njima bude, da čitaju, ne znam, ne smijem sad nikoga da navedem. Da. Odakle je želja da se nešto skrnavi, da se nešto skrene, da se doda površnost? Bilo bi jako dobro, to je i postojalo kao ideja. Žao mi je što nije zaživelo, nadam se da hoće jednom. Kada bi postojalo 70% propisanog programa, pričam sada o osnovnoj školi i srednjoj školi, na fakultetu već profesor ima slobodu. Kada bi postojalo 70% propisanog, a 30% da profesor može da bira, to bi možda bilo jedno međurešenje ovoga o čemu mi govorimo. Aha. Naravno. To bi bila jedna velika odgovornost s ove naše strane šta se bira. Ja imam časove, ali ja to đacima nudim onako kad zasluže kao vid nagrade. Kad oni izađu i izlažu i preporuče šta bi bilo čitano. I samo da vam kažem, nikada mi se nije desilo, za sve ove to više nisu godine, decenije, da izađe i da priča o nečem što je šunto. Uhum. Znači i kod njih se pravo to. Prepoznaje. Kad ga, tako je kada ga usmerite i vaspitate. Da to prepoznaje. Znači nemam ja ništa protiv. On treba da čuje i za ovaj i za onaj sadržaj. I u ostalom i kako će razlikovati ako nije upoznao i jedno i drugo. Ali mora da zna šta je ono što je trajno i zbog čega je trajno, a šta je ono što je napravljeno
radi zabave, brzine. Tako je, i zgrtanje novca. Zgrtanje novca. Još jedna tema je važna, susrećete se svakog dana. Danas smo imali priliku da vas malo odvojimo iz učionice, vaše scene, kako bismo rekli, sa mladim ljudima. Vi slušate kako oni govore. Mi svi danas pričamo da se naš srpski jezik sve više i više izbacuju se neke reči, zamenjuju se. Znate i sami, da vas ne, da vas ne pitam više o ćirilici, o svemu tome. To je toliko opšta priča, borba da se piše i tako dalje. Kako se vi snalazite u svemu tome? Kako vam se oni obraćaju? Da li vi neki put njih kritikujete ako nešto kažu? Kako to izgleda u stvari na terenu? Vi ste tu u stvari morate da reagujete. Da. Znači, morate da reagujete. Ja nisam neko ko će da pusti niz vodu bilo šta. Znači, ukoliko postoje problematika vezana za govor, tačno se usmerava, znate, postoje govorne vežbe, pa neka krene, neka kaže dve smislene rečenice. On će, do on ili ona, doći će do kraja da može 5 do 6 minuta da govori tečno. Aha. Kada je reč o pismenosti, znači, tu sam stvarno surova. Dakle, zaista, ne samo funkcionalna pismenost, nego inače to izražavanje, znači prosto hoću da vidim taj razvojni luk. Ja pred sobom imam gimnazijalce, dakle oni moraju da idu dalje u svom obrazovanju. I čime god da se bave, dakle ne idu to samo deca koji će posle postati moje fah kolege, oni moraju, ja im kažem, morate da budete sigurni da nije samo važno šta govorite, nego kako govorite. Morate da znate da napišete osnovnu molbu. Morate biti u prilici da nekad nešto na brzinu to je, napišete, to je slika o vama. Retko ćete kada i naići da neko podjednako dobro govori i podjednako dobro piše. Može to da iskaže. Ali moramo da idemo da jedno i drugo bude makar pristojno. Sad ste dobro rekli, znači koliko puta prepametno dete. Da. Ali brzo. I onda, znači, naravno, ništa se ne radi onako da se seče mačem, ali mora da se nauči, ja kažem, razlika na fakultetu jako često između osmice i desetke je u tome kako se nešto reklo. Često. Znači, ne po broju informacija, nego da li se to sročilo onako kako treba. Smisleno. Upravo to. A ovo oko pisanja, sad ste vi dotakli jednu drugu interesantnu temu, to je, dakle, kako se i na pismenim zadacima nešto usavršava. Pa kreni se od rečenice. Jedne rečenice, pa se uči kako se ona nadograđuje. Pa postoje sad čitave tehnologije. Ja sam pisala i tekstove neke kolegama, također na određenim radionicama pričala kako se, dakle, kroz ispravke zadataka suočava sa time šta sve treba i kako nužno mora da postoji u jednom zadatku da bi se pisao izrazio. Kako vama izgleda uopšte, evo, kod nas i ljetopis, ali tako koji ste i radili da, sa da, vašom da. Dragom učenicom, možete i to da kažete, to jeste. Zanimljivo. Jeste. Bili ste profesor i ona je magistrirala. Pa kako da ne, kako da ne. Znači, profesorka, magistar, uskoro doktor Valentina Vukmirović Stefanović je moj đak bila. Da. Već više od 10 godina je moj kolega. I evo nas dve vodimo ono što se zove izdavačka delatnost Zemunske gimnazije. I zaista za kratka vremena izdamo po neku knjigu. Imamo naravno podršku direktora, podršku ostali bez toga to definitivno ništa. Jeste. Znači neko ko meni mnogo i pomaže u literarnoj sekciji, jer ovoliki uspesi teško da to može jedan čovek. Može, ali mnogo je lepše ovako. A ovo što ste pitali vezano za besedništvo, znate, vi kad pogledate program, pričam sada o gimnaziji. Znači, to imate jedan čas u 4. razredu koji bi se skoncentrisao na pisanje eseja i jedan čas koji se odnosi na retoriku. Pa mislim, naravno, da ne dolazi u obzir da to bude jedan čas. To može da bude jedan čas, da vam to bude neka nastavna jedinica, da nešto spomenete iz njenog istorijata. Ali do tog 4. razreda vi sa đakom radite mnogo, mnogo toga utabananim stazama da bi on mogao da održi besedu, da bi on mogao da napiše esej. A ovo što me govorite, dakle, bilo je tih prilika da se oni takmiče, ali ja to i u okviru redovne nastave, s obzirom da mi je cilj da oni u poslednjem polugodištu 4. razreda budu potpuno samostalni. Tada imam samostalno časove koji oni drže jako kreativno i to sam izabrala jedan izbor pesnika 20. veka. I dakle, odeljenja imaju 7-8 časova po grupama kada potpuno samostalno drže časove sa kreativnostima, sa pitanjima. E,
ja to posle iskoristim i u vezi sa retorikom. Znači, dam nekoliko govornika, pa sada. Neko će pričati zašto, recimo, čitati modernu poeziju. A neko će pričati o tome zašto nikako ne čitati modernu poeziju. I koliko puta, bez obzira što oni misle, jer to moraju malo da budu upravo kao vežba. Jer rekla sam, znate, vi ćete često morati ispred svoje firme sutra. Znači, spremamo ih za nešto život. Nešto da branite. Da ili branite da, i da taj stav koji je neko izglasao, da branite. Bez obzira što vi možda mislite da to tako ne treba. Vi ste onda deo tima, predstavnik nečega. Tako i ovde. Znači, često dam kao izazov đacima koji su, recimo, vidi se da obožavaju tu poeziju. E, da vidim kako izgleda, kada kako održe je govor, zašto je ne čitati. Jer ja, znači, nisam samo magistrirala i doktorirala. Ja se zaista bavim naučnim radom i imam tu privilegiju da mogu da i sa te neke strane naučne se bavim književnošću. Znači, pedagogija je jedna od mojih ljubavi, jedan od načina kako se bavim književnošću. Jasne. Izuzetno inspirativan, jer tu dobijate mnogo ljubavi, mnogo povratne informacije, mnogo ideja. Mislim, ja i dan danas najviše učim od svojih đaka. A i tu i preverate sebe. Sveže nešto, kako da ne. E sad, da nije toga bilo, ne bi dakle bilo ni udžbenika. Znači, čitanka, naravno da je to jedan od vrhunaca koje profesor može da doživi, da predaje, dakle, po udžbeniku koji je napisao. Ja nemam ništa osim sna i krvi i želje da budem krv, da tečem sva crvena kroz vene, možda tvoje. Ja gorim, svesna da mi vatra obliva lice, nekada bledo i čisto. Ja plačem, svesna da me suza otapa kao voštanu figuru. I predajem se u snu i tvojoj krvi, znajući da ne znam da plivam i gušim se u nemoći srećna, jer je tvoja krv ta što mi puni pluća i pore. Srećna jer će me jednog jutra naći istopljenu kao sveću u nekom kutku tvoje kože, čvrsto prikrivenu za nju. I da ću zauvek tako ostati, zauvek samo tvoje. Meni su svetosavski konkursi bili uvek nešto najdraže. O Svetom Savi se piše vekovima i neka od naših najvećih pera su pisala o njima. I verujte mi, koliko god da se piše, uvek ima nešto novo da se napiše. I tako ja njima kažem, i ako ste nešto u osnovnoj školi pisali, tek ćete videti sada koliko će vam ideje biti nove i ključne. I onda, to mi je stvarno nešto ovako najviše u srcu i u tome najviše uživam. Posebno što tu biva slobodno. Da li će neko da napiše pesmu, da li će neko da napiše priču. Tu ima sjajnih priča koje su završavale u antologijama i tekako. Esej, uvek. Ali pisala su deca i drame. Fantastične koje se tiču toga i bivala ovaj nagrađivan. Ukazali ste nam i večeras tu vašu ljubav kada prenosite drugome znanje. Ja mislim da je to poenta, je li tako, da od ljubavi prema knjizi onda da stvorite neku vrstu veštine kako drugi da je prepozna i zavoli. To nije lagano. Da. Neko može biti uživalac samo čitanja, ali jeste. Da... Jeste. To vam je ono čuveno, nije znanje znati, već je znanje dati. Mislim, to je ovako jedna krilotica koja postoji. Divno, i to da. Jeste ljubav, jeste veština. Jer vi imate ljude koji su sjajni poznavaoci svoje oblasti, a ne znaju to drugom da prenesu. Eto, ja mislim da znam. U grotlu vremena šumno otkucava njegovih koraka bat. Smelo, zlatno sito pred njim klopara nad krunama sveta prizemnog. On hoda bos. Kroz svod gleda dalje preko granja noći vekovne i rukama prede kanap svetla kojim jutro budi fijukom. Uokolo pliva jato riba, modri škrga od njegovog vina, modrih očiju od misli njegove. Sjedinjeno, jato plovi ka svitanju i raste u čađavo nebo nad Beogradom. Ja sam večeras govorila, dakle, sa doktorkom Vukosavom Živković, profesorkom iz Zemunske gimnazije. Srpski jezik je u pitanju. Ja se nadam da je moja rečenica bila jasna, jednostavna i jako ovako je delovalo, kako bismo rekli, da smo morale mnogo toga da sažmenu. Za kraj ću samo reći da velika inspiracija bila pričati sa vama i setila sam ja upravo sada svojih profesora kada su mi rekli jasno u glavi, jasno u govoru. Dakle,
Kada imamo sve jasno šta želimo da kažemo, to je onda nešto najlepše. Ima li neki citat koji vi najviše volite? Sigurna sam da vi kada predajete, kada izdvajate od, znate i sami koliko je knjiga ispred vas. Jako je teško kad vi pročitate na, ovo stvarno ja mislim da ide na hiljade i hiljade knjiga, ali moja ljubav još od gimnazijskih dana je Meša Selimović i Derviš smrt. Ne morate uopšte da... Knjiga nad knjigama, onako. Ja kažem, opet se čovek ogreši. Ali mnogi citati koji su tu su onako vrlo, vrlo podsticajni. Ja sam pokušala u stvari da vas što bolje približim ljudima, da ne bude samo onaj profesor sa autoritetom. Sigurno se neko i boji malo vas, je li tako? Oni koji baš ne čitaju. Je li ima takvih? Dobro, kažu da ima. Kažu da ima. Ja vam se mnogo zahvaljujem. Nastavit ćemo priču. Dakle, Zemunska gimnazija i profesorka Vukosava Živković je bila večera sa nama. Hvala. Hvala i vama.